čekamo početak druge borbe. U drugoj borbi gledat ćemo finale turnira u kategoriji do 66 kg klasa A. U crvenom uglu dolazi iz kluba Fight Company pod vodstvom trenera Dejana Novičevića. Dame i gospodo, Voja Simić! Voja Simić dolazi iz kluba Fight Company. Inače, Fight Company je pod vodstvom Vase Bakočevića i Save Hitman Lazića, koji se sad upravo bori u Poljskoj. Da, protiv Rajevskog. Zanimljiva situacija. Njegov učenik Voja Simić bori se protiv Miloša Radojčića u MMA Ligi, a njegov trener upravo sad, za koji minut očekujemo da će početi borba u jednoj od najvećih svjetskih organizacija, sigurno najveća evropska, KSV. Ono što moram reći za mlade momke iz Fight Company-a, ovo je bukvalno armija Save Lazića. Ono što sam čuo, uspeo sam s ovim momkom i da treniram, svi su na jako zavidnom tehničkom nivou i stvarno ovaj momak je, može se reći, budućnost MMA-a. Pored njega ima još dva ili tri amaterska borca, tako da stvarno se može reći da Savo Lazić radi izvanredan trenerski posao. Moram da spomenem i Vasu Bakočevića, koji je takođe osnivač i trener u klubu Fight Company. Njima pomaže Aleksandar Kukolj, naš iz Majdova najbolji džudista, koji je sad upravo na pripremama u Madridu. Znači, Voja Simić, možemo reći, budućnost srpskog MMA, barem amaterskog za sad. Iz Vranja nam dolazi Miloš Radojčić. Ne znam mnogo ovo momku iz Vranja, ali čim je ušao u finale, nije za poceniti. Svako ko dođe u finale ima šansu. Svako ko uđe u oktagon ima šansu. Tako da nećemo zanemariti Miloša Radojčića večeras nikada. Slađan Stanojković, Prike, Iron MMA klub. Iron MMA klub dugo postoji već na našoj sceni. Ono što znamo, to da ih u principu krasi dobar stand-up. Generalno u Vranju se radi jako dobar, čvrst stand-up. Tako da treba spomenuti klub Gladiator, Miloša Kostića i Iron MMA, Slađena Stanojkovića, Priketa. Uglavnom, uvek kad dođu borci iz Vranja vidimo čvrst, dobar, agresivan stand-up. Ono što sam neverovatno, znači, radosan je kad vidim godine ovake, 19 i 17 godina, ljudi. Pa gde će ovi momci biti za 10 ako nastave se takmiče? Svaka čast, mislim, kao što smo rekli, Miloš Radojčić, momak iz Vranja koje krasi kickboks i srčanost, ako se ne varam, sećam se momaka svih iz Vranja. S druge strane imamo Voju Simića koji dolazi stvarno iz vrhunskog kluba. Tehnički jako potkovan u svim segmentima i tu čekam Voju da zablista u MMA-u, da radi rvanje, džiu-džicu, stand-up, da pomeša sve. Vidjet ćemo da li će Miloš Radojčić uspeti da održi borbu u stand-up. Počela je prva runda. Odlično, vata nogu. Simić odmah. Odlično. To je to što sam očekivao njega. MMA, čist MMA. Pokušava da uzima leđa, radi odličan ground and pound. Zatvorio se Radojčić, ništa ne radi. Evo, pokušao da ustane. Ali odmah prelazi. Pogledajte sad ovo bacanje. Odličan double leg u žicu. Bukvalno ga je digao u nebesa. Pokušava da oslobodi sada glavu. Radojčić je miran, ne radi puno trenutno. Ali, evo, vidimo, pokušava Kimuru, ali nije u dobroj poziciji. Izvući će Vojo ovu ruku. Udarac je sada pokušao, naravno, da oslobodi. Odlično. Uspeo je da se sada Radojčić na trenutak izvuče iz ove Kimure, ali vidimo i dalje pritisak Simića. Ne, ima Simić odličnu underhook poziciju, opet je otišao za leđa. Super menja poziciju, stvarno se vidi da se radi sa ovim momkom. Evo sad vidimo, ubacio je jednu nogu. Ubacio je kuku, kako zovu, da vidimo da li će ubaciti i drugu. Može da se desi sada, spadne s leđa ili izgubio, ovo vidite da mu druga kuka ispala.
Znači, morao bi Radojičić da podigne, ali uspeo, super to. Da će uspeti? Da, pa spao je, da, to sam video odmah. Ali odličan skrembol, odlično se snalazi u tim rvačkim sad. Uspeva da ustane Radojičić. Nastavlja se borba u stand-upu. Simić crveni šort, Radojičić plavi. Po meni pobjeda za Radojičića trenutno, ali uspeo da ustane iz partera. Simić vidi se da je tu dosta, da kažemo, u prednosti. Apsolutno, da, što se tiče rvačkog dela, Simić je pokazao mnogo veće znanje. Odlično, dva kika Simića. Ono što mi se sviđa kod Simića je da non stop vrši pritisak, što i trebate, ne dozvoljavate čoveku mu da radi stand-up. Opet su u rvanju na žici, vidi se i dobar rad na žici. Radojičić bi morao da ubaci desnu ruku unutra i da gleda da beži sa žice, ne ovde da se bori sa Simićem. Odlično kontroliše Simić žicu. Udarac kolenom, da. Zaključuje sada Simić hvat, da vidimo da li će uspeti da odvoji od žice Radojičića. Pokušaj bacanja, uspeo je sad Radojičić. Mislim da će ga opet baciti, ali sad na single leg, baš tako. Single leg, pozicioniranje. Zapečatio je ovu rundu Voja Simić, ubedljiva runda za njega, može se slobodno reći. Dakle, prva runda, videli smo, Voja Simić dominantni, Miloš Radojičić se izvuku iz jedne teške situacije, uspeo je da ustane. Vidjet ćemo da li će on uspeti nešto u nastavku meča, da pokaže što se tiče bar njegovog stand-upa. Smiren Voja Simić, to stvarno treba da se naglasi, momak koji ima samo 19 godina. Moram reći za Radojičića, takođe, vrlo stabilni, smireni. 17 godina. 17 godina, kao da imaju iza sebe bar 20-ak mečeva. Za Voju znam da ima više mečeva, za momka Miloša ne znam, Voja ima, vidi se, mislim, kako već radi, vidi se već dosta iskustva, iako ima samo 19 godina. Ali iznenađuje me i Miloš Radojičić, iskreno vam kažem. Uspeo je da ustane iz partera. Dobro odradio ovu prvu rundu, mada mora da izbegava žicu ako želi pobedu. Apsolutno, bilo kakvo rvanje sa Simićem nije baš najbolja strategija za njega. Sve je spremno za početak runde broj 2. Vidimo, tu je i... Tu su ring girls, mada taj izraz kada su borbe u kavezu nekako ne stoji, ali ostalo je kao tako. Druga runda. Evo, Simić odmah preuzima centar ringa. Odličan levi kroše. Izblokirao je levi kroše od Radojičića i vratio odmah. Odlični kikovi sada. I opet možemo da vidimo, opet ga je privukom mreži. Mora da ga skloni. Radojičić mora da se kreće više, a... Spinning wheel kick Simića, neočekivano, dobar levi kroše. Kakav levi kroše. Odlično radi, jako je smiren Simić, mada i Radojičić je smiren. Da, i kad je dobio udarac, ostao je tu pribranje. Kao što vidite, Radojičić ide samo po koraku unazad, morao bi da koristi više stranu. Evo, sad će iskoristiti to Simić, opet odlično double leg. Simić prevodi borbu u parter, to je njegov ofis, što bi rekli, bar ono što znamo o njemu i što smo videli u prvoj rundi. Mada i u stand-upu je pokazao da je opasan. Pokazuje više od Miloša, mogu vam reći, tako da može da bira gde će da vodi borbu, da li u stand-upu ili u parteru. Ovde ne očekujem da Radojičić može uopšte da ugrozi Simića iz ove pozicije, iz razloga što su borci iz Fight Company-a potkovani dobro u ovim pozicijama. Teško ih je završiti, tako da... A evo, sudija ih je podigao zbog neaktivnosti, što je opet dobro za Radojičića. Sudija Dejan Tešić. Jedan od najiskusnijih naših sudija. Najiskusnijih, definitivno, i dugo je u jiu-jitsu, u MMA-u. Crni pojas jiu-jitsu. Konstruktor tim iz Kule. Vidimo, Simić i menja gard, stvarno je tehnički jako potkovan borac.
uleteće desnom rukom, namešta sad levom nogom. Odlična blokada sada Simića, dobro čekira udarce Radojčića, snažan kik. Ovo se čulo. Jako udara Simića. Sada je uzvratio Radojčića. Borba u stand-upu. Evo sada kombinacija, dva krošeja Simića i ponovo prevodi borbu u partera. Još 30 sekundi je do kraja druge runde. Sad bi trebao da počne da radi grande pon. Sad je u odličnoj situaciji, zarobljena mu je ruke i noga, sad treba da radi. Dobra kontrola. Simića za sada, apsolutno bez greške, možemo reći. Poslednjih 10 sekundi. Simića koči ova desna noga što mu je zaglavljena, trebala bi da bude s polja. Ali ima odličnu kontrolu desne ruke. Opet ubedljiva runda, može se reći za Voju Simića. I runda broj 2, kao što smo videli, ide na stranu Voje Simića iz kluba Fight Company. Mislim da se ništa neće promeniti ni u trećoj rundi. Kontroliše baš ovaj meč Simić i u stand-upu, i u rvanju, i u parteru. Može se reći da rutinski odrađuje ovaj meč slobodno. Rutinski, vidimo, prilično staložen, smiren. Ono što nas iznenađuje, to je da i Radojčić takođe. Dosta stabilan, dosta smiren. Ne vidimo taj početnički adrenalin, ono što ljudi možda... Da, to me iznenadilo. Očekivao sam više tuče i to. Mnogo su smireni, što je super. Naravno, to je... Vidi se ogromna razlika između ove generacije boraca. I ranijih dana. I ranijih dana. Sad je baš... Možem reći da je stvarno velika razlika, da ovi borci su sada na mnogo većem nivou nego što su nekad bili. Ja kad sam bio ovim godinama, ja ne znam da li bi mogo sa njima sada da radim, iskreno da vam kažem, moji prvi mečevi i njihovi prvi mečevi u profi kad budu prešli, to će biti velika razlika. Apsolutno, zahvaljujući naravno MMA Savezu koji formira ovu ligu, koji takođe organizuje mnogo takmičenja i prvenstva Srbije i Balkanska prvenstva. Moram da spomenem Aleksandra Rođu Radisavljevića koji je ovo izguro od samog početka, svaka mu čas, 7 godina ili 8 koliko. Velika zahvalnost za Aleksandra Rođu Radisavljevića, nekada našeg vrhunskog borca i trenera, a ključnih čovek, možemo reći, MMA Saveza Srbije za Luku Nikolića. Evo treća runda, opet je Simić preuzeo centar ringa, menja gard. Odlično i cima, namešta udarce, stvarno perfektno. Rutinski, kao što smo rekli, radi sve. Stvarno momak sa 19 godina ima baš dosta iskustva. To dolazi sa treniranjem sa iskusnim borcima, profi borcima, sa Savom, sa Vasom, sa ne znam ko je sve u klubu. Znači, stvarno ima sigurno preko 7-8 profi boraca, tako da svo ovo iskustvo dolazi i od njih. Sa njim su sada Dejan Novićević i Nikola Pavlović. Kao što smo rekli, Vaso Bakočić je 16. marta se borio protiv Mahnua. Turnir posvećen sećanju na legendarnog trenera Vladimira Voronova, koga smo imali prilike da upoznamo u Pančevu. A Savo Lazić upravo se bori na KSV turniru protiv Rajevskog. Ja verujem da im je Savo u uglu da bi se možda ovo i ranije završilo, jer Savo ih najbolje i poznaje. Savo bi Simiću verovatno dao mnogo bolje instrukcije nego ovo. Ja verujem da su prinudno momci došli da mu stoje u uglu, ali evo, on odrađuje posao, on zna šta radi na treninzima, tako da... Pokušava, da, pokušava da mu izoluje levu, odlično mu izolovu levu ruku sa kolenom. I sad bi trebao da uzme da počne da radi svojom levom rukom. I Radojčić nalazi odbranom nekog uvek. Uzima mu leđa. Da, uzeo je leđa Simića. Ima još dovoljno vremena. Odlično radi, opet mu izolovo ruku. Trebao bi levu da ubaci unutra i da ga sproluje, da ga zalepi za pod bukvalno. I možda bi onda završio meč ovako. Pokušava konstantno da ide na završnicu, na gušenje, rear naked choke. Što Radojčić svesno brani. Evo sad eksplozija, dolazi u najdominantniju poziciju. Ima arm triangle, evo šansa se završi, mislim da je to to. Teška situacija sada, kraj meča.
pobjeda Voje Simića Fight Company. Rutinski odrađen posao, svaka čast. Apsolutno, osvaja 4,5 boda, pošto je uspeo da u trećoj rundi dođe do završnice arm trianglom. Čestitamo Fight Company-u, Vasi Bakočeviću, Savi Laziću, naravno od koga očekujemo pobedu protiv Rajevskog večera, sa Dejanu Novičeviću, Nikoli Pavliću, svima iz Fight Company. Ovo je zaista velika pobeda. Prvo kolo lige, Voja Simić je osvojio značajne bodove. Naravno, obratite pažnju na ovog momka, očekujemo zaista velike rezultate od njega i od naših drugih boraca. Ja verujem u 66 kilaži da najverovatnije ovog momka, ne najverovatnije, 99% ako se ne desi neka ozleda, ne daj Bože, to jeste povrede, da će momak se boriti baš za pojas. Vidjet ćemo sledeće takmičenje šta će dobiti. Voja Simić! Voja Simić, pobeda arm trianglom u trećoj rundi. Drugi meč večeri je završen. Voja Simić dobio je naravno medalju MMA Saveza Srbije. Dakle, prvo kolo lige uspešno završeno za Voju Simića. Slikanje za uspomenu i čekamo meč broj 3.